Marsupilami pravi cirkus. Uba? Jagnjad, moji pilići, moje bebe. Kakva katastrofa, već smo bili na ivici propasti, a sada... Cirkus bez životinja je kao pokvarenjak bez mekanog šešira. Gubi sve svoje čari. Ja, upravo ste, gosen Narbomu. Otkud vi ovde? Pa, prestao sam da izigravam klovna, a ispunio sam moj ugovor, zar ne? Pogrešno, dragi prijatelju. Calvero mi još uvek nije prodao svoj cirkus. To je kao gosen Narbome. Ja sam pokvarenjak, znate. Nisam klovn. Zovu me opasni Jimmy. A onda razumijete da ovaj kostim nije baš u skladu sa mojom reputacijom, znate. Uopšte nije u skladu sa mojom reputacijom. Ali mene baš briga za vašu reputaciju. Ovaj cirkus je jedini u Palombiji koji mi ne pripada. A to ne mogu da podnesem. Zato vaše premišljanje, vaše veliko glumatanje tužnog klovna zaboravite na to, inače ćete morati da zaboravite na vaš novac. Uba? Uzbuna svim vozilima, zveri su se uputile ka glavnoj aveniji. Šef, evo ih! Hapsim vas u ime zakona.
Izgleda kao da neće da se zaustave. A! Zaustavite ih! Na tebe je red. Malo mi zagraj atmosferu. Ti si klovn, Rajko. Je, klovan. Kad bi mi vidjeli ortaci iz bande, kako oni zamišljaju da je uopšte hodam sa ovim, to je nemoguće. Bravo je, bravo je! Bravo! Kako možete da se smijete, gazda? U ovom trenutku moje malene su sigurno napale krvožedne životinje, nisu ranjeni, iseckani su. Oprostite, gospodine, da li je ovdje gospodin Calvero? Pažnja ovaj put, nemojte da se pomerate. Moj ljubimčići, moji dragučići, moji kamenčići, u redu je, tata je tu, tata je tu. Pa rekao sam, nemojte se pomerate. Znači, rekli smo desetine uništeni kola, 20 policajaca u bolnici, glavna menija u Čekitu potpuno opustošena. To nam pravi kauciju od 2000 sludera koja mora da se plati odjednom, bez popusta. Nova kuća ne daje kredit. 2000 sludera? Pa vi ste pravi lopov. Policajac, gospodine, nisam lopov. I nemojte meštiti te pojmove. Gospodine Calvero, zadovoljstvo je poslovati sa vama. Ej, sačekajte. A ovdje, ovo nije s vama. Uba! Dobro, možeš da pođeš sa nama. Nokautiran na nogama ja, opasni Jimmy srećo. Bez tih prljavih živuljki, ovaj prokleti cirkus neće moći još dugo da izdrži. Kakva čudna životinja. Možda je to nova atrakcija koja će da spase cirkus. Uba! Kosnarbume, vaš posao nije za mene. Novac mi nije toliko važan, odustajem. Šteta. Tako dobar klovn. Šta je ovo? Fotografija za uspomenu. Novine u Čekitu su ih već zgrabile. Zamislite, opasni Jimmy, strah i trepet Čekita. Nećete valjda to da mi uradite? Jeste, baš ću da se ustručavam. Draga publiko, molim vas da toplima pauzom pozdravite našu novu spektakularnu tačku Nešto neviđeno. Nemoj da si razumeo, nemoj da se pomeraš. Dobro, ništa ne može da se uradi. Sljedeći, hajde požurite! Kao što rekoh, ništa ne može da se uradi. Znači, hoćete da izigravate ptice?
Šta se ovaj meša? Neverovatno, neverovatno.